Николаевска црква, село Башмаково, Калушка област, Русија. Високи црквени звоник. Звоник се sastoji од 3 нивоа. Доњи слој се завршава на половини висине стубова. На горњем слоју висило е звон. Стоим унутра, испод звоника. На таваници од цигле нема отвора на врху. Нема ни степеница. Ово су врата главног улаза у цркву. Како се попети на звоник? Према верским правилима, потребно е звонити неколико пута дневно. Да, мораш се попети кроз ову рупу. Али рупа е пробиена у своду од цигле. Видите поломљене цигле. Не граде се тако. Не изгледа као степениште предвиđено током изградње. Поломљене су и цигле у зиду. Постои гвоздени држач убоден у зид за ручни хват. Попео сам се на кров црквеног анекса. Попео сам се кроз изломљену рупу у своду од цигле. Изгледа да е ова ниша избиена у зид да би се осигурало дрвено степениште. Овде на ово место. Очигледно то nije ураđено по плану архитекте. Sa крова сам ушао у други ниво звоника. Остаци степеништа, дрвена греда. Ишли смо у степенице. Какав ужасан неред у дрвето. Као да е то урадила луда особа. Ова гвоздена арматура затеже зидове звоника. Тако да се структура не распада од притиска лука. Дрвене греде се не могу поставити на гвоздену арматуру. Ово е структурно нетачно. Ужасан домаќи рад. А сполја не изгледа лепо. Да би зазвонило, особа се попела кроз рупу изломљену у своду. Тада е особа ушла у други ниво. И попе се више на квргаве дрвене степенице. Ходao сам по климавим дрвеним подовима. И кретао се око ове страшне структуре. Што nije било у плану архитекти. Ову дрвену ноќну мору касније су направили неспособни градители. Поставља се питање. Зашто архитекта nije дизајнирао нормално степениште од цигле до звона? Цигли е било доволно. Такође има доволно простора за степенице. Одгор ќе се чинити изнен. Када е звоник саграđен, нико не хтео да се попне и позвони. Али онда се све променило.